izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Od kada je proces pridruživanja Evropskoj uniji zvanično pokrenut, do danas Srbija je na tom putu prošla različite faze. Izjava Brisela kojom se smatra da će Srbija do 2030. godine postati članica Evropske unije podelila je javnost. Dok deo tvrdi da je značajna i obećavajuća, drugi su mišljenja da će Evropska unija nastaviti po sistemu štapa i šargarepe, te da će se uvek naći neki novi zahtev koji će se isprečiti konačnom prijemu. Da li ćemo na evropskom putu morati priznati Kosovo, uvesti sankcije Rusiji, te koliko ćemo još godina čekati pozivnicu za punopravno članstvo, pitaćemo našu dragu gošću Bojanu Sekulić iz Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Dobro jutro, Bojana. Dobro jutro. I dobro nam došli. Dobro jutro. Hvala što ste sa nama ovog jutra. I malo čas u najavi, a i kada smo u Hedovima najavljivali temu, pomenuli smo, znači, 2012. Srbija je postala zemlja kandidat i nekako tada se vrlo optimistično su se pominjale 2014. i 16. godina kao datum ulaska u Evropsku uniju. Evo, mi smo sada u 2024. godini. Gde smo trenutno na tom putu? Tu gde jesmo. Gde je to? Tu gde jesmo. Dakle, zajedno sa svim ostalim zemljama regiona u jednoj drastično drugačijoj situaciji u odnosu na onu koja je bila 2012. godine, po više osnova. Jedna od najznačajnijih razlika jeste da zapravo tek sada možda u ovom trenutku i zapravo poslednje dve godine je taj trend postao uočljivi, ali sada čini mi se po prvi put vrlo jasno, mnogo glasnije nego tada. Imamo jednu jasnu poruku od strane Evropske unije da je proces proširenja izvestan. Svih ovih godina unazad delovalo je da smo zaglavljeni, napredak je bio spor, nije to sad samo vezano za Srbiju, ali naravno nas se to najviše tiče kad pričamo o našoj zemlji. I nekako se činilo da to čitav proces proširenja negde tavori u mestu, da ni sama Evropska unija nije imala jednu konkretnu ideju oko toga kako i na koji način sada ovaj region Zapadnog Balkana treba da integriše do samog kraja. Jedna priča se pričala naravno vladama, javnostima zemalja ovde, a sa druge strane činjenica jeste da i sama Evropska unija je prolazila različite tranzicione procese i unutrašnje krize i da u tom trenutku prioritet nije bio, da kažem, proširenje. Jednostavno, njihov interes u tom trenutku i kroz čitav ovaj, da kažem, taj jedan desetogodišnji period, kako sad vidim da se popularno naziva Merkelizma, jednostavno bio je obojen time da je prioritet Evropske unije bio da stabilizuje Zapadni Balkan i da kažem da ima na tim svojim južnim granicama neku vrstu stabilnosti, bez obzira na to kojom dinamikom i kojim tempom će se reforme unutrašnje odvijati. Ono što vidimo sad, poslednje dve godine, pre svega od početka rata u Ukrajini, i to se konkretizuje iz meseca u mesec sve više, sada je potpuno jasno da je prioritet Evropske unije proširenje iz razloga njihove bezbednosti. I, kako da kažem, negde sada se čini da, ako ne zbog nas, Evropska unija ima svoj neki jasan cilj i interes zbog čega joj je važno da ovaj region integriše što pre. Da li će se to sad desiti 2030. godine ili ćemo tu opet imati, da kažem, neke promene. Mi smo videli da dolazi i do formiranja i kreiranja nekih drugačijih instrumenta koji bi trebali da ubrzaju proces integracije celog regiona. Zatim, na neki način, pojačava se i tam, vrlo jasno se pojačava pritisak i na te unutrašnje procese u zemljama kako bi se zaista desile te neke stvari bez kojih nema članstva i uz najbolju volju političku, tako da jeste situacija mnogo drugačija. E sad, ko će od ovih zemalja kandidata iskoristiti tu priliku i tu šansu i prepoznati u interesu Evropske unije interes sobstvene zemlje, sobstvenog naroda, to ćemo da vidimo. Da, jel možemo onda da kažemo da je put Srbije ka Evropskoj uniji sada stabilan i siguran?
To sada zavisi u ovom trenutku, od sada pa nadalje, isključivo od same Srbije. Koliko će Srbija zaista znati da iskoristi tu priliku, jer koliko god, da budemo iskreni, je postojala i da je postojala najbolja politička volja i ranije i da smo mi, da kažem, mnogo bržim tempom ovde reformisali različite segmente društva. Negde do 2022. godine pitanje je da li bi ta neka vrsta feedbacka koja je dolazila iz Evropske unije bila drugačija, upravo iz ovih razloga koje sam malo pre navela. Sada više nema prostora za tu vrstu izgovora. Kažem, ako ni zbog čega drugog, a ono zbog toga što je sada taj prioritetni interes Evropske unije, proširenje koje je bazirano na bukvalno zaustavljanju i fizičkom, ako je potrebno, daljeg širenja ruskog uticaja i da je to nešto što je u ovom trenutku, da kažem, boji čitav taj proces proširenja. I sada je pitanje koliko će zemlje koje su kandidati biti spremne da to iskoriste, dakle, ovaj jedan još naredni period, mi ne znamo koliko će to da traje, jer to zavisi od sveukupnosti na globalno-političke situacije, koliko budu uspele na tom putu da odrade od onoga što se od njih očekuje, da kad se bude pravio taj sledeći presek, onda će se negde vrlo jasno videti ko je spreman da ide dalje, a ko nije, i onda će se u odnosu na to i sama politika prema regionu možda revidirati ponovo. Kad smo kod tog preseka, od početka pregovora Srbija je otvorila 22 od 35 poglavlja. Gde je zapelo? Zapelo je na onome što ne bi smelo nikako da bude sporno sad kad govorimo o tom samom otvaranju poglavlja. Pre svega jeste razlog taj, sad ako i izuzmemo priču koja se tiče, da kažem, geopolitike i koja se tiče odnosa prema Rusiji, što je došlo u fokus tek u poslednje dve godine. Mi pričamo i o tome da Srbija zaista je od samog početka jako sporim tempom otvarala poglavlje, pa kasnije klastere. Radi se o tome da na nivou fundamentalnih principa, dakle ono što su ti takozvani temeljni principi Evropske unije koji moraju da budu osnova za sve drugo, tu od samog početka imamo probleme i to smo videli zaključno i sa ovim poslednjim izveštajem Evropske komisije koji je izašao u novembru prošle godine, a vidimo da je to na neki način prepoznato sad i u ovom novom instrumentu plana rasta za Zapadni Balkan, gde stoji da jednostavno sada pitanje povlačenja novca, odnosno korišćenja benefita iz ovog perioda dok su zemlje u kandidatskom statusu, mora da bude vrlo jasno vezano za reforme koje se tiču pre svega vladavine prava, borbe protiv korupcije, borbe protiv kriminala, dakle sve ono što čini te temeljne principe ili kako se to nekad zvalo političke kriterijume. Ukoliko se tu, da kažem, stvari ne postave kako treba, onda čak i da postoji volja da se otvaraju nova poglavlja, to nema nikakvog smisla. Jer reforme neće dati nikakav efekat ukoliko mi samo prepisujemo zakone iz Evropske unije u određenim oblastima, a nismo ovde sami uspostavili mehanizme za primenu tih zakona, za odgovornost, mehanizme koji će da garantuju da ne postoji zaista suštinska volja da se razračuna država sa korupcijom i sa svim tim drugim problemima koje nam se ponavljaju iz izveštaja u izveštaj. Tako da to jeste u najvećoj meri odgovorno za to stanje, a onda naravno u ove poslednje dve godine sad pričamo i o ovim nekim drugim temama koje utiču na ceo taj proces. A Bojana, je li imate informaciju, odnosno ispitivanje javnosti, koliko je građana Srbije trenutno za priključenje Evropskoj uniji? Taj broj je, da kažem, negde konstantan u poslednje dve godine. Vrlo je polarizovano društvo po tom pitanju. Kad ih pitate eksplicitno da li Srbija treba da nastavi svoj evropski put i da ide ka Evropskoj uniji, dakle, postojao je jedno vreme trend u kome je taj broj evroskeptika zaista rastao, rapidno rastao, ali sada negde je manje više to
dosta stabilno i otprilike negde, jeli, taj broj jeste negde oko polovine, a druga polovina misli suprotno. Međutim, kad se dubinski analiziraju iz svih tih istraživanja javnog mnjenja ti podaci, jer uvek ta istraživanja sadrže i neku drugu vrstu pitanja osim tih eksplicitnih, to nam pokazuje da suštinski građani Srbije se nisu odrekli Evropske unije, zato što će vam oni reći da je Evropska unija njihov izbor i njihova destinacija ako treba da biraju oko toga gde bi voleli ili želeli da se leče, da se njihova deca školuju, gde bi radili, gde bi, da kažem, otvarali ove svoje kompanije. To nisu ni Rusija, ni Kina, ni neke treće destinacije, već upravo zemlje Evropske unije, i to je jako stabilno u svim starosnim kategorijama. Dakle, tako se izjašnjavaju i mladi, i oni vrlo jasno imaju tendenciju ka tome da žele da se iseljavaju i da žive u zemljama Evropske unije, a tako i u nekim drugim grupacima. Tako da to negde pokazuje da suštinski, kad govorimo u vrednostnom smislu, građani Srbije zaista veruju da to što postoji u Evropskoj uniji jeste dobro za njih. I negde se nameće zaključak da svi ti drugi narativi koji su na neki način sada prisutni u javnom prostoru i koji dovode do toga da postoji polarizacija kod tog pitanja, jesu nametnuti jer su obojeni nekim, da kažem, političkim pre svega atributima, vezani za pitanje Kosova, vezani za generalno odnos sa Rusijom, i to nam negde jasno ukazuje da postoji neki drugi akteri kojima zapravo ne odgovaraju da Srbija ostane dalje na evropskom putu. Da se dotaknemo tamo kad ste dali šlagvort za pitanje Kosova i Metohije. To je veliki kamen spoticanja kada je integracija pre svega u Evropsku uniju u pitanju. Znamo da je veliki broj članica priznao Kosovo kao nezavisnu državu. Da li je to poslednje pitanje koje će Srbija morati da reši pre nego što bude integrisana u zajednicu? To pitanje se stalno sada nameće od samog početka, i to zapravo na jedan vrlo, ajde da kažem, netačan način. Ne postoji i nijednog trenutka nije postojalo uslovljavanje Srbije da mora da prizna nezavisnost Kosova. Dakle, ono što je od početka bio uslov i što će sada i ući zvanično u sadržaj poglavlja 35 vrlo brzo, jeste sporazum, sveobuhvatni sporazum o normalizaciji. I to negde sada vrlo jasno pokazuje još jednom tu tendenciju da se, da kažem, sam proces evropskih integracija nekako svede na taj jedan izbor, što zapravo od Srbije niko nikada nije tražio. Vi ste sami rekli da upravo nisu ni sve članice Evropske unije priznale nezavisnost Kosova. I negde je vrlo jasno, niko, čak ni predstavnici ovih zemalja koje jesu priznale Kosovo, nijednog trenutka nisu govorili da je to zahtev koji je upućen ka Srbiji. Da li to znači, izvinite što vas prekidam, hipotetički, kad bismo sutradan ušli u Evropsku uniju, da li bismo ušli sa teritorijom Kosova i Metohije kao delom Srbije? U procesu evropskih integracija, da kažem, celog regiona, Kosovo je odvojen akter od Srbije i Kosovo ima svoju odvojenu komunikaciju, da kažem, i po pitanju institucija Evropske unije i, da kažem, nekih drugih procesa u kojima se nadzire tamo situacija. Tako da to jeste, da kažem, jedan odnos Srbije i Kosova ulazi u taj ceo paket Zapadnog Balkana kao jedno problematično pitanje, da tako kažem. I zbog toga jeste na neki način cilj Evropske unije bio sve ovo vreme da se iznađe mehanizam da se uspostavi neka vrsta dugoročne stabilnosti. I u tom smislu, kad govorimo dugoročno i zapravo jedino što je logično i što ima smisla i što može dovesti na kraju krajeva do dugoročno stabilnog ovog regiona, ne mislim samo po pitanju odnosa Srbije i Kosova, nego i nekih drugih potencijalnih kritičnih
odnosa jeste Evropska unija. Dakle, mi možemo govoriti o dugoročnoj stabilnosti samo ukoliko ovde na Zapadnom Balkanu granice budu izgubile svoj značaj. Ako ljudima ne bude bilo bitno da li je to sad Srbija, Kosovo, Crna Gora, ne znam, Zapadna Makedonija i tako dalje. Tako da u tom smislu Evropska unija jeste dugoročno jedini način da ovde postoji neka vrsta stabilnosti. To čini mi se, Evropska unija nije na neki način ni prepoznavala nikada kao svoj prioritet, ali nama ovde to jeste bilo važno. I zbog toga je, da kažem, od suštinske važnosti da sve dalje što se bude dešavalo u ovom procesu pregovora između Beograda i Prištine bude pod patronatom Evropske unije, jer to jeste jedina garancija da kažem da će ceo ovaj region biti stabilan. I to mislim da Evropska unija sada na neki način i prepoznaje, neki drugi akteri ne. I zbog toga je to, da kažem, jako zanimljivo kad se porede svi ti trendovi oko toga kome je u interesu da stalno nameće tu vrstu nekih identitetskih diskusija, debata, opredeljenja oko toga da Kosovo i Evropska unija ne mogu da budu u istom paketu kad govorimo o Srbiji, pa se tu upliće priča sa sankcijama prema Rusiji. Dakle, vrlo je jasno da tu postoji, čini mi se, na neki način interes pre svega Rusije kao jel sad u ovom trenutku važnog političkog aktera. Da se opstruiše put. Tako, i da se opstruiše taj put u Evropsku uniju, a kad pogledamo suštinski kroz istoriju, Rusija je to radila zadnjih 200 godina ovde na Balkanu, praktično od kako su ove zemlje počele da se formiraju u ovom delu Evrope. I to je negde sad ponovo postaje nama važno, zato što očigledno je, vidimo na sve strane informacije koje nam ukazuju da se trenutno dešava veliko pregrupisavanje u tom geopolitičkom smislu i da definitivno će biti potrebno da se, da kažem, sve zemlje, pa sad uključujući i ovaj deo Evrope i Srbiju, na neki način svrstaju. Mnogo vam hvala. Hvala vam puno, Bojana.